Evo, pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal gdje možete vidjeti razne recenzije za razne aparate. Sada je tu jedan Xuber 900 i dobrodošli na moj sajt ako gledate ovo preko sajta, pošto na sajtu postavljam karakteristike aparata, cenu i recenzije videoklipove, tako da možete i na sajtu to da nađete. A sajt je aparat.rs, znači aparat.rs. Sad tu imam jedan Xuber 900, bilo je dosta pitanja vezano za njega, kakav je, šta može, da li je on na stanju i tako. Znači cena aparata je 29.000. Xuber aparati, kao Xuber aparati, u principu završavaju odlično posao za kutijaste cevi, 2-3 mm završavaju bez problema. To vam je ovo standardno što imamo, znači 2 mm debljina zida, cevi 30x30, 40x40, 50x50, znači to završava bez problema. Aparat je monofazni, Xuber 900, aparat je monofazni, snaga aparata, ono što piše na kutiji, je do 180 A, znači 180 A. U principu, taj aparat, ono što nama treba, recimo kutije 2-3 mm debljine, to se završava sa amperažom 80 do 130 A. Znači u principu taj aparat može da završava za kapije, za ograde, za nastrešnice, to nešto standardno za hobi upotrebu, za kućnu upotrebu, jednostavno završava posao. A može da radi nešto ozbiljnije, ako se radi, znači ako su varovi, ako se sklapa kapija, jednostavno kratki su varovi, aparat ima vreme da se ohladi, a može da zavari deblje materijale do 5 mm recimo, ali ne može da se vari 5 mm var od 1 metra. To je jasno. Ako treba da se uvari kutija, da se uvari na postolje, recimo stub neki sa postoljem od ozdo, postolje recimo debljine 5 mm, to može da uvari bez problema. E sad, sami aparat kao aparat izgleda tako. Njegov dodavač žice staje 5 kg žice, znači kotur od 5 kg. Dodavač žice je klasičan kao i kod svih ostalih Xubera i kao kod mnogih drugih aparata. Znači samo klasika, dodaje žicu bez problema na 3 metra, na 4 metra, polikabli, dodaje žicu bez problema. Kod njega je trenutno, uz njega dolazi nazubljen točkić, to znači da ne mora taj točkić da se priteže žica kao kod običnog točkića koji ima glatke kanale. To ću kasnije da objasnim. Znači rekao sam već, neka glavna primjena tog aparata bi bila kutijaste cevi, 2-3 mm, treba kapija da se napravi, treba ograda da se napravi, završava posao bez problema. E sad, šta on može da vari? Može da vari CO2, odnosno mix za varivanje, crni materijal, može da vari sa punjenom žicom, crni materijal sa punjenom, pošto ima ovaj izvod za promjenu polariteta. Kad se radi punjena žica, taj izvod ide na minus, a kad se radi obična žica sa bocom, sa CO2 gasom, onda ide na plus. Tako da to je to što se tiče toga. Ono što dolazi uz aparat je naravno taj polikabli za CO2, pištolj za CO2, u pitanju je MB15, 15-ica, 3 metra, što je u suštini standardno za neke aparate tog tipa, jednostavno to dolazi uz njih i to završava posao. Može da se stavi, pošto ima nazubljene točkiće, može da se stavi i 4 metra polikabli, ali za početak neka bude taj od 3 metra. Sljedeća stvar koja dolazi uz njega su kabli za masu i kabli držač za elektrodu. Znači, pošto aparat može da radi elektrodu. E sad, još jedna stvar, kod ovog aparata Xuber 900, uz njega dolazi i polikabli za TIG. Znači, on ima mogućnost za varivanje TIG postupkom, a u pitanju je DC Lift TIG. Znači, u pitanju je aparat koji pruža mogućnost za TIG zavarivanje, ali u pitanju je TIG na dodir ili kresavac jednostavno. Sami luk se startuje tako što se dodirne sa Wolfram elektrodom, se dodirne materijal koji se vari i ostvari se luk i onda se nastavi dalje zavarivanje klasično kao i sa svakim drugim TIG aparatom. Naravno tu na
Gorionik je, bar što piše na njemu, je VP17. Na gorioniku za taj vid TIG zavarivanja mora da ima ventil da bi mogao da se zatvori i otvori gas. VP17, znači za lakše stvari, opet kažem 2-3 mm, bez problema može završava i tu dolazi oprema za TIG zavarivanje vezano za taj gorionik, jednostavno držač elektrode, keramička šoba i gore kapa koja jednostavno priteže elektrodu. Tako da to su neke stvari koje dolaze uz njega. Znači rekao sam, gorionik za CO2, pištolj za CO2, masa, kabli za elektrodu i TIG, kabli za TIG zavarivanje. To ću da probam u narednim videima, tako da jednostavno možemo da vidimo šta on sve može, kako može, na koji način, kako se šteluje i tako dalje i tako dalje. Ono što može da se vidi na prednjoj strani, ajde sad ću da približim malo kameru, da možemo da protumačimo ono što se vidi na prednjoj strani. Da malo to približimo, da malo bolje možemo da vidimo o čemu se radi. Znači u principu aparat ima više kolona gde se šteluju različite stvari. Znači MIG manualno, MIG Synergic, elektroda i lifting. To se prvo bira, šta ćemo, koji postupak ćemo da koristimo. Pa onda ako je MIG u pitanju, onda koja vrsta žice se koristi. Da li je obična žica, da li je punjena žica, da li je čelična žica. Znači, žica koja se koristi za njega je 0,8, standardna priča 0,8. Tu imamo 2 takta, 4 takta za MIG zavarivanje i imamo VRD, to je vezano za elektrodu. U principu to se retko koristi, u principu to znači taj VRD ako je aktivan kod elektrode, zavarivanje elektrodom znači da izlazni napon spadne na 13 volti, pa kad opet kresnemo elektrodu, taj napon se vrati na 50 volti da bi on mogao da vari elektrodu. Kao neka sigurnost jednostavno napravljeno, mada u principu nema neke funkcije, ali to se nalazi kod većine drugih, da kažem, kvalitetnijih i profi aparata imaju tu opciju VRD, ima ih super. E sad, debljina žice 0,6, 0,8 i 1. Standardna debljina žice za njega je recimo 0,8. Znači 0,8 je standardno za njega, može jedinicu da goni, ali da ne bi aparat maltretirali maksimalno, neka najbolja primjena za njega je 0,8 debljine žice. I to je odlično. E sad, sljedeća kolona je mesto gde biramo amperažu, to jest struju, odnosno brzinu žice, current. Sljedeća je voltaža, gde u principu biramo snagu aparata, jednostavno dodajemo mu ili smanjujemo amperažu, to jest napon, ali napon povlači i amperažu. I dole imamo induktivnost, to utiče na sami kvalitet vara, kako će da razliva var, kako će da razliva žicu. Znači to možda bude jako korisno ako se koristi za aluminijum ili tako neke stvari. Tu imamo taster za da izgura žicu, kad njega pritisnemo jednostavno radi samo motorčić za žicu, jednostavno gura žicu. U početku, recimo kad stavljamo novi kotur, taj taster i on izgura žicu i nastavljamo priču dalje. Tu je potenciometar sa kojim se podešavaju sve ove funkcije koje treba da se podese napon i amperaža, odnosno brzina žice, da to može da se jednostavno podesi. I to je to. Dole ispod se nalazi jedan izvod za promenu polariteta. Kada je standardna žica sa gasom, gde se koristi boca sa CO2 gasom, onda ide na plus. Kad se koristi takozvana punjena žica, onda taj izvod ide na minus. A masa ide na plus. To je za punjenu žicu, a za običnu žicu, obična situacija CO2, gas, onda ide na plus. Dole je priključak gde se kači kabli za MIG zavarivanje za CO2, jednostavno pištolj. E sad, sami dodavač, šta se tu nalazi? Staje kotur od 5 kg i to je nešto standardno. Ako je prenosni aparat, nema logike da se stavlja da on nosi kotur od 15 kg, jer 10, 12, 13, 15 kg aparat
i još 15 kg kotur žice, onda je to prevelika stvar. Znači 5 kg žice to završava za prenosni aparat. Dodavač žice, standardni, opet kažem, standardni dodavač žice, kao kod svih aparata, nebitno da li je Xuber u pitanju ili je u pitanju neke kvalitetnije marke, to je jednostavno standard. Sad, interesantno kod njega je što taj aparat ima nazubljen točkić. Nazubljen točkić, to ima svoje prednosti, ali ima i svoje mane. U principu nazubljen točkić bolje, da, vidi se da je nazubljen. U principu nazubljen točkić bolje gura žicu. Znači u principu je bolje. Sad, može da se napravi greška. Naravno treba da bude, ako koristimo 0,8 žicu, 0,8 kanal ide. Ako koristimo jedinicu žicu, onda ide jedinica kanal, da ne dođe tu do neke greške. Sad, kako bi mogla da se napravi greška ako se kupi taj aparat i recimo treba da se postavi žica i treba da se startuje taj aparat. Problem nastaje ako tu je zateznik, znači recimo da smo ubacili žicu i izgurali žicu napolje i sve je to u redu. Sad, kod točkića koji nemaju nazubljene kanale, onda to mora da se pritegne, ovaj zateznik mora da se pritegne recimo na trojici, na 2-3, na trojici recimo, da bi mogao da gura žicu, jer kanal na točkiću nije nazubljen. U ovom slučaju je nazubljen kanal i ako pritegnemo kao kod običnog aparata, dešava se taj problem da jednostavno sami točkić nazubi žicu. Jednostavno nazubi žicu i nema dobar kontakt kroz sami pištolj, kroz samu diznu. Nema dobar kontakt, nazubljen je, nema kontakt dobar, ne prenosi dobro struju i javlja se problem. Taj vrh, tu diznu, mi je zovemo dizna, a u principu to se pravilno zove kontaktni vrh. I on mora da ima dobar kontakt sa žicom. Ako nema dobar kontakt, onda i var neće biti dobar. Šta se dešava? Šta je poenta priče? Nazubljen točkić, nema potrebe da se steže na trojici, znači nema potrebe da se steže na trojku, dovoljno je da bude pritegnut malo na jedinici, 1 do 2, ništa više. Ništa više, sasvim dovoljno. Nazubljen točkić, taj točkić će da vuče i da gura žicu bez problema. Tako da naravno, kad nije nazubljen točkić, znači ide na trojku, kad je nazubljen točkić ide na 1 do 2 i završava posao, gura žicu bez problema. Tu se pozadi vide karakteristike aparata, što nije bilo slučaj kod drugih Xuber aparata. Tu se vide karakteristike, znači 100% na 124, a 60% na 160 ampera. 60% na 160 ampera. To je u principu, to što piše, to je u principu odlično. Sad, ono što ja kažem, znači ti aparati su za 2,5-3 mm debljine materijala. Za 2,5-3 mm debljine materijala i tu završava amperaža od 80 do 130 ampera. A taj aparat može da isporuči struju za ove neke cevi, kutijaste cevi 2 mm recimo, to može da vari bez problema. Tako da to je to što se tiče njega. Ajde da vidimo opet malo da napravimo neki rezime. Znači, cena aparata, imam ga na sajtu aparat.rs, možete da pogledate tamo. Cena aparata je 29.000, znači 29.000 i aparat ima garanciju, ja sam ovlašćeni servis za njih, tako da vam je jednostavno sigurno ako kupite od mene. Za druge prodavce ne znam, za mene mnogo ljudi me zove i mnogo jednostavno ljudima dajem informacije. Prva stvar koju, kad me pozove čovjek i pita za aparat, pitam ga šta treba da vari. I onda mu preporučujem aparat koji njemu odgovara za taj materijal, za to što treba da vari.
Da ne napravimo grešku, da prodam slabiji aparat, a da ne može da mu završava posao. Do sad ni jednom nisam imao taj problem da prodam čoveku aparat i on kaže, to ne može da mi završava, ovaj aparat mi ne završava posao. Znači, to se nije desilo. Jer 3 puta, 5 puta pitam čoveka za šta ti treba aparat, onda možemo da pričamo dalje koji aparat odgovara za tebe. Tako da to je to za početak. Zuber 900, nije ga bilo do sad, imam ga u ponudi, cena 29.000, aparat.rs, pogledajte i druge aparate koje imam u ponudi, imate i za njih recenzije tamo. Tako da to je to, sljedeći video će biti proba tog nekog aparata, bit će proba za crno, proba ima na zubljen točkić, proba za aluminijum, ne znam kako će biti pošto je na zubljen točkić. Trebalo bi da ga probam za TIG, treba da ga probam za elektrodu, tako da to su sve neke stvari koje jednostavno treba da ga probam, a to će biti u sljedećim videima. Tako da čujemo se, vidimo se u sljedećim videima. Ako vas interesuje kupovina, opet možemo da se čujemo, moj broj i moj kontakt možete da nađete svuda po internetu. Ima me na TikToku, ima me na Facebooku, ima me na YouTubeu, ima me na Instagramu, ima me jednostavno svude. Znači možete da nađete moj kontakt bez problema. Tako da čujemo se, vidimo se u sljedećim videima, proba aparata za zavarivanje konkretno.